Vrtić ispred kojeg danas stojimo je izgrađen, to jest adaptiran u okviru te inicijative sezone darivanja u kojoj su učestvovali, mislim, preko 1000 pojedinaca i institucija takođe koji su donirali i sredstva i vreme. Ja sam jako srećan što sam danas ovde jer i sam sam odrastao na planini i puno vremena sam proveo u prirodi i baš smo malo pre razgovarali o značaju povratka ljudi na selo, povratka u mala mesta, jer nekako i ova korona nas je malo osvestila zapravo koliko je bitno da imamo svež vazduh, da imamo zdravu hranu, zdravu vodu i da imamo neko okruženje koje je malo mirnije, malo spokojnije. Pošto svi nekako navigiramo uvek prema gradovima, a nekako ja mislim da je svima nama želja i cilj da ipak se to malo decentralizuje. Zapravo da familije isto imaju i želju i mogućnosti na neki način i uslove da se vrate u mala mesta. I ovo je jedan veliki korak ka tome. Ovo je 46. ako se ne varam vrtić od osnivanja fondacije, zapravo od postavljanja misije fondacije koja je rani razvoj i predškolsko obrazovanje. Razlog zašto je to bitno je zato što je to osnova života i edukacije deteta, to jest jednog ljudskog bića. I mi smo se odlučili za to pre 12 godina uz pomoć UNICEF-a, jer smo imali mogućnost da vidimo jednu statistiku koja nas je sve zabrinula, to je da je preko 50% dece u Srbiji ne pohađa ni jedan preškolski program, niti ustanovu. Ima različitih faktora i razloga zašto je to tako, nisu samo ekonomski razlozi, već i neki kulturološki, dakle, neka svest o tome šta predstavlja vrtić je možda pogrešno interpretirana. Tako da smo se mi odlučili za to i sad kao mladi roditelji uviđamo u stvari koliko je to bitno. Želimo da idemo do ispunjenja krajnjeg cilja, to je da svako dete ima priliku i pristup nekom predškolskom programu ili ustanovi.